ostanete da gledate. Upravo tako, poštovani gledalci, ostanite i dalje uz program Happy Televizije, oko 18.10 sledi neviđeni spektakl. Imamo jedno veliko iznenađenje za Milojka Mirjanu, kao što smo najavili na samom početku. Neko će se pridružiti na svatbi koga oni možda i nisu baš očekivali. O čemu se radi, saznaćete od 18.10. Sutra nas tada čeka moja koleginica Jovana Jeremić. Do tada jedan veliki pozdrav za sve gledalci, posebno za Anđelu Lakićević, od svih reality igrača i od nas naravno. Ostanite uz Happy i pozdrav. Boże, nie